9 meseci trubio o tome da sankcije sigurno stižu i da se sigurno neće dogoditi nikakva druga manipulacija. Nije to, da ne može manipulativno da se izbegnu te sankcije. Bilo je to vrlo jasno onog časa kada su pregovori, ajde tako da kažem, ili pokušaj pregovora Trumpa-Putina propali i Vučić je se kladio na to. Da će odjednom sada jedan Vašington koji je sedište, prestonica zapadnog kapitalizma i jedna Moskva koja jeste formalno, više nije komunistička zemlja, ali baštini celu komunističko nasleđe i faktički ga je inventovala u obliku koga planeta poznaje, da će sad odjednom preko noći zbog jednog Trumpa oni da se izljube i sve svoje razlike koje traju 100 godina onako da izbrišu. To se naravno nije desilo.